Dakle, neko je započeo temu taksi kao gradski javni prevoz. U Novom Sadu ne, je li tako? Međutim, postoji u Beogradu taj takozvani linijski taksi. Ne, ne postoji nigde u Srbiji, nigde, pošto to zakonom nije dozvoljeno. Postoji. Ja ga koristila, znači postoji. Pa ste, postoji van linijski javni prevoz koji se krije iza tog, razumete? U Beogradu lepo postoji na stanici, nekoliko, autobus koji... Pa ste, nekoliko firmi u Beogradu postoji koji nam ne piše taksi, nego piše prevoz, razumete? I on se krije iza varijante mogućnosti van linijskog javnog prevoza. A u stvari, ste, faktički je on linijski. Razlike između van linijskog javnog prevoza i linijskog je vrlo, vrlo pitanje. Znači, mi, to je pitanje za nas taksiste neadekvatno. Neću ja njima da postavim, ja postavljam vama, pa se vi onda se svađate sa njima. Evo ja bih recimo da postavim. Kako postoji kad postoji? Postoji se tako dileri devize, dileri droge. To znači da su oni regulani. Naravno da nisu, ali slaba je nešto borba. A znači mi taksisti od vas tražimo da tih nagazite. Ja vidim, očekujte se, mi borimo, odnosno recimo... Ali vi smo čuli, prošli u novinama da se spremio od taksi stanište, da je neko tamo istupio javno i traži taksi stajalište za... Gospođa Bosiljka Raca, ona je odbornik u Skupštini grada i njeno pravo da postavi pitanje i da traži. Međutim, to jednostavno ne može, zato što to nešto što ona traži nema utemeljenja u zakonu. Tome, i grupacija ljudi koju zastupa je... Da se želim stvar, pazi, ovdje je očigledno se stekao utisak da sam ja protiv ovih gradskih tabli, nije istina. Da sam samo protiv načina na koji je to odrađen i protiv sam toga da bio sam, smatram da je ona beogradska kombinacija sa brojevima neuporedivo bolja i korektnija i kvalitetnija. Šta je tu je i sad tu više nema. Im se sutra kaže stavi to u stolicu na krov, neće biti nelegalnih, mi bi stavili. Ja sam ukrat, kako došlo do ove taksi table? Ipak možda će tu paliti. Nešto lepše od stolice, kolega. Kažem ti. Ali ja bih želao da pitam gospodine ministra. Ali to stolice mora negdje da piše ili maksimum osuđen ili super. Dobro, kažem. Pa ne budi kada sam nekako nasadno. Vidite, samo divljaci. Samo ovo što je gospodin ministar rekao, gradski ministar saobraćaja, ja bih tada... Znači, tri pitanja. Prvo, rekli ste, vi ne garantujete cene. Mi svi ovdje koji smo predstavnici firmi garantujemo za cene naših ljudi. Znači, grad ne garantuje, mi garantujemo. Zato mislim da je jako uputno da ta vozila budu jako dobro obeležena u odnosu na ona za koja vi kažete da ne garantujete, a znamo o kome pričamo, o tim kosticama. Druga stvar, pa ugrožavate zato što tablu vizualno pokrivate. Nemate mogućnost da ih obeležite. Nemate se stalno vraćati na izgledu taksi. Druga stvar, zašto mi, nama je gospodin Živanić stalno govorio predloženo, očigledno vi ste njemu davali dokumente razne vrste predloga nove gradske odluke, a mi to nismo dobili ništa, mi smo firma sa 240 ljudi, bilo bi red da nam to date, da li to nameravate? Pa da li ste se vi interesovali za to? Jesmo. Interesuje, dok si bio ekspresiv, onda si se interesuo. Da li mogu da računam da ćemo onda dobiti? Mi se dogovaramo o predlogu odluke. Predlog odluke nećete dobiti pre nego što se usvoji. A možete dati svoje predloge, koje ćemo vrlo rado da razmotrimo, i vidite da li će biti unešeno unutra ili neće. Evo jedno pitanje. A dajnjom odluci, možemo da pričamo kad se bude usvojen. A pre toga, da vi radite aks zajedno sa mnom, to ne razumije. Pa ne, pazite, mi... Zamislite koliko bi taksista morao da zovem samostalac. Vas ima po udruženjima, po preduzećima, recimo... Vi ste Živaniću, znači, dali ipak predlog, je tako? Vi ste? Ne. Zašto onda on nama kaže... Ne, zato što nas dvojice razgovaramo, isto kao i gospodin i ja, kao i ovaj gospodin ovdje, tako da. Kogod hoće sa mnom da razgovara, o tome razgovaram. To znači da se treba pridružiti uopšte udruženje taksista. Ovako izgleda legitimacija. Ovo je usmeno predanje. Dobro, na kraju... A ono što je zanimljivo, to je što sam saznala u stvari kako se zove ovo udruženje Maksi Novo Osađanje. Ovo je zvanično, sa pečatom piše Maksi Novo Osađanje. Maksi Novo Osađanje. Ja tu posebno pakoste. Ja to namerno ili slučajno? Ne, moj. Ja mislim da se kupuje. Ne, volim. Dakle, to je ta... Još jedno pitanje za gospodina ministra. Rekli ste da broj nije bitan, da je broj bitan u stvari broj vozila, ono komunalni broj, da je broj bitan samo inspekciji, policiji, tako dalje. Pa ako broj nije bitan, ako se broj ne vidi, kako onda recimo devojka koja je nezadovoljna vozačem da identifikuje i koga me onda da se žali, vozio me taj taj. Da završimo, mi stalno pričamo kako da se upravo samo gledaju table na putu i zaustavljaju vozilo koje hoće. Malo pre smo konstatovali da to u stvari nije slučaj, to najveće moguće varijante. Najčešće ide na poziv.
imate svoju reklamu, svoj broj telefona. Broj telefona je jako bitno. Jer vas preko telefona zove. Zato što kad odmah na železničku stanicu, pa kaže mi, može do centra, kaže, može 400 dinara. Ja kažem, malo, majstor, pa ja sam iz Novog Sada, kaže, dobro, zove ime telefonu, bit će jeftiniji. Da. Ne bitno. Bitno je da imate svoje ime i da imate broj telefona preko koga će vas zvati, jer i ovako vrlo slabo stajete na ovaj mahanje ruku. Tako prvo i gospodice. Tako. Nismo, znači, majstori... Ovde je... Ovde je pitanje. Zasnisti ovaj, grad... Ajde, stalno se vrtimo, kažem, oko toga, da se zaboravite dizajn. Dizajn je usvojen kao takav, unite unutra, neće biti neko. Ja bih ja da vas pitam nešto, što se zove sada novi ljudi pitaju, svi koji su položili ovih dana, da li će oni moći, položili su ispit grada, predaju, rade sad papire trenutno, predaju radničku, da li će moći da rade? Bez gradske table, trenutno je broj 1314, mislim zadnji koji je kod nas došao, da li će moći da rade posle toga kad se završi podela tabli i tehnički pregleda, da li će oni moći da izađu da rade? Ako se privremeno ne hoće. Znači još uvek 1050... Ako, ne, ne, ako se popuni 1050, ne, pa posto. Znači, ne, završavam. To je dogovor koji smo isto imali zajedno sa vama. I tražim jeste, načina, jeste, samo na koji način da ograničimo. Znači, 1050 je broj stajališta i... koji je maksimalan u Novom Sadu. A projektovan je na osnovu 350 stajališta puta 3 smene, po 8 sati ili tako, to je 1050, više ne. I znači on neće dobiti... U susjed isto tako taksistima sa starim brojevima, koji su imali male brojeve, ali nisu sredili voziva, pa smo produžili još mjesec dana, tako? Još jedno pitanje. Molim lepo. Znači, tih mjesec dana je isteklo, više nema navrda produžena, bi bili zaista neozbiljni, bili bi nekorektni prema ostalim. Zašto bi mislili da gospodin Miša nema taksiste koji mogu da zarade to isto tako? Jeste. Možda, jesu oni stigli pre godinu dve dana, a to je nebitno. Što se mene tiče, to je isto tako regularno taksiste kao i svi ostali. To što neko vozi 10 godina, pa se švercu. Ne, ne. Ili neko vozi 2 godine, pa ispravno to nema nikakve veze. Samo jedno pitanje, sad ću kako ćete da završim. 1-1-2-4-2, komunalni broj, radi čovjek 2 godine na taksiju. Dobro. Prošao je tehnički, sve odradio, čeka niži broj. Šta ako ne bude broja? U 1050. A ovaj je juče položio, znači, grad i on je dobio već taj, evo, recimo, 33 broj. Čini mi se da je 33, nije bitno. Sve smo već dogovorili, da objasnimo ovo. Ovaj... Da, ne postavlja pitanje. To su ljudi, to su ljudi koji pitaju. To su svaki dan pitanja na ulici. Zato vas pitam. Ne, u redu je. Da li smo se mi dogovorili da broj taksista bude 1050? Jesmo. Mi smo se dogovorili da se tehnički pregled obavi na vreme, da se ispolažu ispiti? Jesmo. Ko je tu, tu je gospodo, ko nije, što da mu radi? Šta je čekao do sada? Ne, hoću da vas pitam. Ne razumete me. Od novembra meseca se ubeđujemo oko polaganja, oko ovaj, tabli i svega toga. Konačno je gotovo. Trebalo je u martu mesecu da zasijeli nove table, nažalost nisu, iz više razloga. Ajde, onda smo ostali to za 1. april, ne kao šalu, nego kao zaista potrebu. Ima do sad svega 280 tabli koje su izdane. A 800 ljudi, više od 800 ljudi je prošlo tehnički pregled. Znači, bili smo korektni, sačekali smo sa brojevima, upravo zbog ovih, da ispuštamo sve ove primjer niže broje. Više ne. To ću da vas pitam. Zbog troška, dogovor je bio sledeći, znači, promenom broja mora se menja broj u stanici, mora se menja broj na pečatu, i tako da, tako da, ajde, da i tu smanjimo trošak. Znači, maksimalno smo išli na to da ovaj, ne zavlačimo ruku u džepu. Evo, gospodin sam priznao, znači ono što njih košta je par formulara, fotografije i tako dalje, to je nekih 500 dinara. To je za ono što bi trebali... Molim. Nismo se opet razumeli. Ne. Vi ste ja vas pitam, 1050 se popuni. 1050 taksista, prodali ste faktički besplatno 1050 taksi mesta. Znači, treba neko da izađe iz taksija da bi drugi došao. Taj neko će to da proda, a nije ga kupio. Kako da proda? On izlazi, odjavljuje firmu i što, kakva proda? I onaj koji je sledeći na spisku, taj dolazi. Ja. I? Šta je tu loše? A koji šta je tu loš? Šta je loš? To je tajni spisak. Ne, ja. A šta je tu loš? Ovaj, u čemu je stvar? Pa da, tako, da bude sveće, pa da je dođe i znaš kako se to radi u svetu. Evo, gospodin Obradović je mislio na naš mentalitet i sklonost za... Sistem, da te okay, lepo raspišete konkurs, da imate 1050 taksi mesta, pa ko da više taj dobije, a ne one koje se ranije rodio. Odlično, evo, ovaj, u Amsterdamu da bi radili kao taksista treba da platite 50.000 eura. Jeste, gospodo će da propišemo tako nešto ovde. U Solunu 37.000. Odbog bi prodao.